Vajdaságban szinte minden alapélelmiszer megterem, hiszen minden feltétel adott ehhez. Az egyre bővülő élelmiszeripar és a globalizáció pedig nagymértékben hozzájárult ahhoz is, hogy az utóbbi években felértékelődjön a vajdasági termőföld ára. A minőségtől függően körzetenként változik az ár. Csantavér környékén jelenleg 6 és 7 ezer euró között mozog a szántóholdanként ára, vagyis ennyi között mozogna, ha lenne eladó. Az utóbbi időben egyre kevesebb eladó földet lehet találni a környéken. A csantavéri Balassa Miklósék családja már 60 éve foglalkozik mezőgazdasággal. A gazda szerint az utóbbi napok globális történései semmiképpen sem hatnak majd pozitívan idén a mezőgazdaságra, kezdve a műtrágya áraktól egészen a búza és a kukorica árának növekedéséig. A nyersanyag beszerzés, az energia nálunk a mezőgazdaságban, ez nagyon elment. Úgy a villanyáram, az üzemanyag, a nyersanyagok, ugye, amiket veszük, a vetőmagok, műtrágyák, különböző vegyszerek, ezek nagyon elmentek, és ebben az utolsó évben már nem is tudjuk, hogy egyáltalán érdemes-e venni, vagy hogy tudjuk igazdálkodni ezeknek a vetőmagoknak, meg a műtrágyáknak az árát. Mivel tavaly még ugye nagyon lent volt a gabonaár, na most a tél folyamán ugye valami történt, háború, mi okozta az egészet, de nagyon elmentek a csillagos égekig az árak. Itt az állattenyészt is ez teljesen tönkretesz, ugye már azok készen vannak, úgyhogy padlón van az egész. Ugye a sertés vagy a szarvasmarha tenyésztés, és ha itt nem lesz valamilyen komoly a fordulat, akkor nagyon nagy bajok lesznek. Nehogy a gazdag vajdasági földekből éhen legyenek a vajdasági lakosok, mert nem tudnak megtermelni. Stábunk következő útja a hajdújárási Somogyi János gyümölcsösébe vezetett. 2 hektáron termes cseresznyét, közel egy holdon van megy, ugyanekkor a területen szilva, de van sárga barack és csemeges szőlő is. Almában nem mer nagyba befektetni. Ezt a gyümölcsöt, mint mondja, már csak hagyományból termeszt kis területen. A gazda arra panaszkodott, hogy egyre többen számolják fel a gyümölcsösöket a településen. És aki így dönt, az megint csak nincs könnyű helyzetben, mert vevő szinte nincs, és ha lenne, akkor sem kapnának a gazdák 2-3 ezer eurótól többet az itteni homokos földekért. A termesztő a jelenlegi háborús helyzet ellenére is a külföldi kivitelben látja a reményt. Bízok ebbe az évbe, hogy lesz jó kivitel. Valamit az embereknek muszáj egyenek. Szóval az itteni termést, hogy ha nem lesz véletlenül kivitel, akkor lesz itt csak problémával, hogy nagyon nagyok a költségek. Nem csak az üzemanyagra gondolok, bármilyen, a vegyszerektől kezdve a munkára is. Az a lényeg, hogy utána a termést mind gazdák el tudjuk adni, vagy szenvedéssel, rengeteg cipekedéssel, mondhatni azt, hogy most a piacra menve vagy úgy fogjuk eladni az árut, vagy a másik opció, amit én azt mondom, szerintem sokan nem tudnak, de én bízok benne, hogy lesz kivitel, akkor pedig nagyon jó ára fog lenni a gyümölcsnek, és akkor mutassuk azt, hogy a gazda, amiért dolgozott, több éven keresztül visszamenőleg, hogy meghozza majd a gyümölcsét. Kicsit visszakanyarodva a földárakhoz, Vajdaságban egyébként Bácska középső részén vannak a legjobb földek. A bánáti földek gyengépek, de ezeknek is megvan az értékük, emelte ki Nagy Miklós, a Vajdasági Agráregyesületek Szövetségének elnöke. A vajdasági földnek az ára mondjuk rá jelen pillanatban valahol ott áll, a 10 ezer euró körül lehet mondani hektáronként egy átlagárat. Ugyanezeket az árakat, tehát se Romániában, se Magyarországon még nem érték el. De ahogy elindult náluk is a földnek az adásvétele, a forgalma, úgy ott is elkezd az ár emelkedni. Úgyhogy a vajdasági földek igen, magas értékűek, tehát a szomszédos ország, mint Románia, Magyarországtól magasabban tudjuk eladni, vagy magasabban értékesítik. Természetesen az ár még attól is függ, hogy a szomszédnak az vagy, aki meg akarja venni, az mennyire akarja azt a vásárlást, és a földnek a fekvése, tehát hogy aszfaltút mellett van, közel a városhoz, a város melletti földeknek az ára, arról meg nem is lehet beszélni, ott a csillagos eget is elkérik, tehát ennek a 10.000 eurónak a 10-szeresét is elkérik, egy olyan hektár földi, ami mondjuk rá itt van Zenta alatt, tehát az ipari övezetnek a szélini, vagy az ipari övezetbe tartozik, de hát azok már extrém esetek, ott már inkább az építkezési terület, lehet, meg annak akarják használni, és azért éri meg neki. Az illetékes kiemelte, jelenleg a mezőgazdaság ott tart, hogy megdrágult a tavaszi vetés költsége. Ennek ellenére a műtrágyát és minden egyéb szert meg kell vásárolni, mert ellenkező esetben termés hiány okoz majd kárt a gazdáknak. A termelők számára az lesz majd fontos, hogy mennyi lesz a búza és más termények felvásárlási ára aratáskor. Akkor dől majd el, hogy nyereséges vagy veszteséges lesz-e az idei gazdasági év.
A háborús helyzet azonban sokat vet alatba. A mezőgazdasági termelőknek jelen pillanatban az lenne az érdeke, hogyha szabadon tudnák értékesíteni a terményüket, de hallottunk olyan rendeletekről, amelyik a mezőgazdasági alapvető termelékeknek a kivitelét betiltja, ami pedig azt fogja jelenteni, hogy az ár valahol ezen a szinten, ahol most van, vagy inkább ez alatt fog majd stabilizálódni. Természetesen minden ország, mindenki először is a saját lakosságának az ellátására gondol, a termelők pedig azt szeretnék, hogy legyen egy szabad kivitel, mert abban az esetben, ha szabad kivitel van, akkor az árak is mennek fölfele, hiszen tudni való, hogy az ukrán és az orosz piac volt az, aki a buzából és kukoricából is 25-30%-os részesedése volt a világpiacon, ami azt jelenti, hogy ha ezek a mennyiségek a világpiacról kikerülnek, akkor bizony nagy lesz a kereslet a buza után is, a kukorica után, a szója után is. Tehát ezek a termékeknek, az is a termékeknek a világpiacon az ára várhatóan, hogy még menne fölfelé. Ezt el lehet fogadni a kormánynak ezt a rendeletét, de nem biztos, hogy a termelők annyira fognak majd örülni ennek, az ár véget. Tehát, hogyha az árak visszamennek, nem tudom én, olyan szintre, ahol ők már veszteségesen fognak termelni, erre ez még kihathat rá. De azért bízunk benne, hogy arra nem kerül sor. Egyébként csütörtökön lép életbe az alapvető élelmiszerek exportjának tilalma Szerbiában. Ilyen az olaj, a búza, a kukorica és a liszt. Szerbia jelenleg mintegy 800 ezer tonna búza és 1 millió tonna kukorica tartalékkal rendelkezik, ez pedig majdnem lefedezi az éves szükségletet. Az ország búza igénye évi 1,2 millió tonna, és a tartalékok mellett még a földművesek előtt áll az idei aratás is. Hogy ezek a globális tényezők milyen hatással lesznek a mezőgazdaságra hosszú távon, egyelőre még nem tudni. Ami viszont a gazdák és illetékesek szerint biztos, hogy az előttünk álló években sem lesznek olcsóbban a minőségi szántók Vajdaságban. Hiszen bármilyen nehéz időszakot is élt meg az ágazat, a gazdák akkor sem hagytak fel a földek művelésével. Malo trema na početku, ali poslijem obu sme radosti i spokoj, jer ne znam, to je nekako moj podijum, moja parketa i ovdje ja služim. Tako da, naravno, uvek je tu to poštovanje i strahopoštovanje, jer se trudim da odradim svoj posao najbolje što mogu, da bi vjernici dobili tu poruku koju treba da dobiju kroz moj rad, kroz moju liturgiju, kroz moju propoved. Ali onako izmešano osjećanje i radost i trema i poštovanje i ponos što sam tu ovdje sa njima i što mogu da budem ovdje, mislim da je sve to onako izmešano. Nekako me je teologija od uvek zanimala. U početku dok sam bila mlađa više je to bilo iz straha, jer kako su mi starije generacije predstavljale Boga, bilo je to kao malo nemilosrdnog sudiju koji samo čeka da pogrešim, barem sam ja tako gledala na stvari, međutim kako sam odrastala i počela da se više aktiviram u crkvenom zboru iz mesta s kojeg polazim, počela sam da spoznajem i tu drugu stranu teologije, drugu stranu Boga i počelo je to više da me zanima, pa mnogo iznatiželja sam i o tome čitala i mnogo sam se nisam se toliko mnogo aktivirala koliko sam se trudila da se obrazujem u toj sferi, pa na kraju kada sam vidjela da ima opcije da odem i studiram teologiju, iskoristila sam to i otišla sam, preselila sam se u Bratislavu u Slovačku gdje sam počela da studiram teologiju. Naravno, bilo je tu raznih kriza i svakojakvih osjećanja i premišljanja da li je to dobar izbor, da li je to taj izbor za mene, da li je to to što ja zaista hoću da radim u životu, da li je to nešto što bi još trebala da o čemu bi još trebala da porazmislim. Međutim, završila sam te studije i posle sam rešila da na neko vreme se udaljim od crkve u Slovačkoj i otišla sam na stažiranje u Americi gde sam dobila edukaciju kliničkog bolničkog kapelana, tako da kažem, Clinical Pastoral Education. A za službu sveštenice, to je došlo nekako spontano prošle godine,
pošto sam uvek sebe videla više kao akademika, nego kao neko ko će biti u službi ili kao bolničko kapelana, što smatram da je moj poziv. A i ova korona je dosta doprinela tome da sam se vratila iz Amerike i ostala sam ovde, i kada sam dobila ponudu da prihvatim ovaj crkveni zbor u Vojlovici, nisam mnogo razmišljala. To je bilo nekakav prelom u meni da tu trenutno želim da budem. Imala sam onako malo strah da će nekima biti problem to što sam žena, ali sam verovala u to da moj rad ne bi trebalo da bude ništa drugačiji od rada bilo kakvog sveštenika, samo zato što smo drugačijeg roda, i da jednostavno da će to ljudi prihvatiti. Nadam se da je tako. Šta god je potrebno oko crkve ili službe ovde u crkvi, neka informacija ili šta god, pomoć neka, tu sam ja i moje predsjedništvo, koje uvek je, što kažu, spremno da pomogne, pogotovo ona kao sad što je došla mlada. Ona ima puno znanja, ali tu se svake godine, svakim danom steče i iskustvo u radu. Usmeravanje, tu su službe, tu su sahrane, tako da uvek treba i neka dobra pomoć njoj. A mi smo uvek voljni na to, jer smo jako sretni što smo dobili nju, mladu osobu, i mogu da se zahvalim samo Bogu, što kažu, za ovaj dar, što kažu. Pa mogu da vam kažem da su utisci jako lepi, i ona kao mlada izgleda da će ipak biti to nekih promjena ovde u našem zboru Vojlovice. Prvi put ste dobili jednu sveštenicu, da li ima tu neke razlike? Pa nema razlike, mada ima razlike. Ipak je ona žensko i prijatnije priča, prijatnije, nežnije, i sve to se osjeća, i to je pozitivna strana, dobra. Baš smo jako zadovoljni, a i sretni što smo tako brzo dobili popa Popadiju. I šta da kažem, o njoj sve najbolje, prijatna je, i sad je početak, ali kao početak mogu da kažem da zadovoljni smo. Prezadovoljni smo, sve pozitivno mogu da kažem o njoj. Prijatna je jako, mlada je, trudi se, uklapamo se, jako smo zadovoljni. Naša crkva nije samo ovde u Srbiji, ima u Slovačkoj, ima po celom svetu. I svuda ima i sveštenika i sveštenica, tako da oni su faktički merodavni, tako da mogu sve obrede da izvršavaju. A kada sam ja odlazila na studije, meni lično to nije bilo ništa novo, da žena ne može da bude sveštenica, i polovina našeg razreda su bile devojke, polovina su bili momci, tako da i skroz tako je bilo i na celom fakultetu. Bio je to mali fakultet, ali mislim da je bilo onako približno isti broj i žena i muškaraca tamo. A u Slovačkoj je takva situacija da mislim da kada su trebali da glasaju za novog biskupa u 2018. godini, bilo je čak 46% žena sveštenica u crkvi u Slovačkoj. Tako da je onako izjednačeno, rekla bih, tamo. A u Srbiji to ima nas još manje, ali ja verujem da sad, pošto i devojke studiraju tamo i ima ih više, da će biti više žena takođe sveštenica ovde i u Srbiji. Moji roditelji, moja sestra i moji stari roditelji, bake i deke, ni na trenutak nisu posumnjali u moju odluku. Imala sam njihovu punu podršku, zašto sam im jako zahvalna. Trenutno, dok još uvek počinjem sa radom ovde, recimo jedna nedelja izgleda tako da dođem ovde u Vojlovicu, imamo bogosluženje, a posle bogosluženja obično trudim se da malo odmorim, pa se bacam na dalji posao koji imam, pošto uporedo upisala sam i ekspresivnu art terapiju dok je još bilo, kada je korona počela, dok još nisam bila u službi, pa to završavam. Volim da učim jezike, studiram sada i modern hebrejski i modern grčki, pošto na fakultetu smo imali biblijski hebrejski i koji ne biblijski grčki, a sa tim jezicima se sada ne može sporazumeti u današnjem svetu, pa
to me je privuklo da više učim jezike, počela sam više da se bavim i nemačkim, pošto ga nisam mnogo koristila još od fakulteta. Tako da rekla bih učenje, čitanje i jednostavno spremanje da dođem ovde i budem ovde, da služim ljudima, to bi bila moja sadašnjica sada. Koliko vam pomažu iskustva iz Amerike? Tamo ste se bavili i humanitarnim radom. U Americi dobila sam posao rezidenta. To je ceo program, Clinical Pastoral Education, što je u Americi jako rasprostranjeno. Nažalost, toga u Srbiji nema, u Slovačkoj nešto malo kao počinju da razmišljaju o tome, ali još ništa nije urađeno povodom toga. I u Evropi nije rasprostranjeno, ali u Americi jeste, tako da skoro svaka bolnica ima taj program. Imala sam sreću da sam, kada sam se prijavila da idem u New York Presbyterian Hospital u New Yorku, da su me primili, iako sam bila iz Evrope, bilo je malo ona komplikovanije da se dođe tamo zbog vize i zbog svega. Ono da tamo funkcioniše da normalno radimo sa pacijentima, da im pružamo emocionalnu, duhovnu i religioznu podršku pacijentima, porodicama pacijenata, a također i osoblju koju radi u bolnici, jer oni se stvarno sreću sa svakojakim slučajima, traume, infarkti, smrt, da budemo tamo sa porodicom koja je upravo izgubila nekog člana. To su bile onako najčešće situacije sa kojima smo se tamo i mi sretali, to je bilo naša svakodnevnica. Mislim da taj rad sa ljudima i jednostavno svedočenje svih tih njihovih priča ili nevolja ili bolesti i svih poteškoća koje su imali u životu su mi dali jako puno uvida u to kako da budem tu za ljude, kako da ih sretnem tamo gde se trenutno nalaze. Da, razlika između simpatije i empatije, što bi rekla Brené Brown. Simpatija je kada neko, recimo, sedi u nekoj rupi i plače. I ja sada dođem i mahnem, hej, ćao, žao mi je što si tu, ali ne uradim ništa povodom toga, to je ta simpatija. Ja bukvalno nisam ništa uradila za tog čoveka, nego da kada vidim da je taj čovek u toj jami, da siđem dole i da sedim sa njim dok on sam ne odluči da izađe gore, napolje. To je ta empatija kojoj su nas učili i koju smo vežbali svakodnevno, onaj attunement na osjećanja drugih ljudi da bi mogli da ih što bolje razumemo, jer svedočenje i razumevanje nečijeg bola i prisustvo je, mislim, da može da bude u već više slučajeva i početak isceljenja. Kada se pomene Bezdan, smeštena tromeđi Srbije, Hrvatske i Mađarske, među prvim asocijacijama su poslednja evropska tkačnica svilenog damasta, specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje i naravno Čarde. Od pre nekoliko godina ovo etnički šaroliko mesto prepoznatljivo je i po muzeju Bočica, koji je vrhunac parfemske priče Sestara Pudar. Naša parfemska priča je počela još od ranog detinjstva. Kupovali smo časopis italijanski Gioia, gde se dobijala mala minijaturica parfema. I to nas je zapravo uvelo u taj parfemski svet, a kao devojčice smo gledale od mame parfeme, od sestre, i onda smo mi to krale njihove parfeme i uživale u tim bočicama i u tom svom svetlu i staklu. I kao devojčice smo krenule svašta da sakupljamo, ali su se negde parfemi izvojili. Tako da sam 2013. postala predsjednica našeg turističkog udruženja Vikend iz Bezdana i odlučile smo da ovo može biti jedna lepa atrakcija i da ovo i Bezdan postane poznat po našem muzeju. Tako da smo odlučili da otvorimo našu zbirku za javnost. Zbirka trenutno broji više od 4000 parfemskih imena, a posebno mesto u ovom nesvakidašnjem muzeju zauzima upravo kolekcija minijaturnih bočica. Do eksponata različitog dizajna, ali i neobičnog mirisa, Biljana i Jelena dolaze preko prijatelja, kolekcionara koji takođe dele ljubav prema parfemima, ali i preko interneta. Najteže im je, kažu, doći do parfema koji se prave za tržište Bliskog istoka, ali ne odustaju. S ponosom predstavljaju ono što su do sada prikupile. Jugoslavija je imala bogatu parfemsku industriju.
možemo to tako nazvati, i negde nam je cilj i smatramo svojom obavezom da obradimo te stare jugoslovenske farmaceutske kuće. Od Merime Kruševac, Albus Novi Sad, Sapun i Osijek, i to smo ovako sve te kuće tu stavljali. I posebno su nam one drage jer vežu za neka prošla lepša vremena. U našem muzeju, pored jugoslovenske kolekcije i komercijalnih brendova, možete da pogledate i kolekciju Niš. To je jedna specijalna kategorija parfema koja doživljava ekspanziju u poslednjih 10-15 godina. Kada se ona pojavljuje u stvari? Pojavljuje se u periodu kada komercijalne brendove, velike kuće poput Guccija, Guerlaina, Chanela kupuju velike korporacije. I tada te kuće gube, to jest ljudi koji su pravili i kreiraju same parfeme, počinje tržište da diktira šta će biti popularno. I naravno, kreatorima parfema da to nije zanimljivo i oni tek tada su u senci svog zanata i svojih moći da naprave određene parfeme. I tada se pojavljuju te posebne kuće koje su u stvari predstavljaju umetnost parfemske industrije, gde je bitno onaj ko je napravio parfem. Kod ovih parfema je bitno šta je sam sastav. Nije bitno da se dopadneš svakome, kao što je i bilo koja umetnost, da se dopadneš u suštini samo određenoj grupaciji, da probavaš, da eksperimentišeš. Na ovim policama, osim omiljenih parfema vlasnica muzeja, nalaze se i pojedine retke bočice i one za koje bi se moglo reći da su po svojoj priči ušle u istoriju. Guerlain ima parfem Metalis se trenutno zove, zvao se Metallica, morao je da promeni naziv zbog benda. To se recimo dešava isto i kod kuće Yves Saint Laurent, koji je imao parfem Champagne, pa je morao da ga promeni u Ivrese, da mu da naziv drugi. Nama su naročito drage zato što posedujemo upravo obe bočice. I pre promene imena i sa novim imenom. Favorizujemo određene tipove kolekcija koje sakupljamo, pa tako imamo, na primjer, Lolitu Lempiku, isto njene bočice takođe su nam drage, isto pokušavamo da pratimo ritam kako izlaze. Onda možda bih navela od Chanela i Guerlaina isto kao drage kuće i kao neke začetnice početka parfemske industrije. Pre tih kuća parfemi su se u suštini proizvodili u malim zanatskim radionicama, nije postojala velika proizvodnja, a oni su upravo među prvima doveli u suštini kako kreće industrializacija, tako kreće i proizvodnja samih parfema u velikim količinama. Veliki broj izloženih parfemskih imena i bočica za sestre Pudar ne predstavlja kraj. Kako kažu, tragaju i tragaće za malim ograničenim serijama, posebno parfema koji se više ne proizvode. Želje im je da dopune kolekciju jugoslovenskih. Nije lako doći do tih parfema jer se više ne proizvode i voleli bih da ih sačuvamo od, u suštini, od propadanja i sama priča o njima, jer pripada jednoj eri razvoja i naše zemlje, a naročito je popularna. Možda to nisu bili najskuplji parfemi, najkvalitetniji, ali dosta tih parfema se veže za sudbine mnogih i to je možda jedna od najsentimentalnijih polica u našem muzeju, jer ljudi se upravo pronalaze i poistovećuju sa tim parfemima, Pino Silvestrea, Vožda, Mošusa, raznih. Iako je ulaz u ovaj bezdanski parfemski raj gotovo simboličan, nije na odmet da osim novca ponesete i neku bočicu. Osim toga što ćete, sigurna sam, saznati zanimljivu priču o nastanku parfema, možda ćete i sestrama Pudar pokloniti upravo onu koja im nedostaje.
cu piatră, să păzească satul și gloații din sat și câmpul și priveghe ăsta nostru să ne dea strece, sănătate și bucurie. Ja sam ovdje jednu malu molitvu na vlaškom, a to je krstimo se, molimo se Bogu da nam sačuva zdravlje, selo, da nam da sreću. Privek je vatra koja se godinama loži unazad. Ona čuva naše selo od vremenskih nepogoda, kako stari kažu, od teških oblaka. Znači, to je vatra koja je za nas veoma, veoma značajna. To je tradicionalni običaj od, kad znamo svi u selu od davnina i oni to namjenjuju za žive, da ih sačuva od zlih duhova, od svih, a za mrtve smatraju da danas im namenjuju toplotu, svetlost, jer oni žive u tami na onom svetu i da izađu svi. Tako da, zato su ove sveće za mrtve. Sveće obavezno mora da imamo, sveće ovako kako šta ima, kako može. Da nameni, to se nameni. U selu je bila jedna devojka, najlepša u kraju, zvala se Zlatana. Ona je svake večeri pred zalazak sunca išla na jednoj tu blizoj obližnjoj bari, češljala se i jednog dana je češlj ispao u vodu. Jednom granom je parala, tražila je češlj, već nije mogu da ga pronađem, jer je čula od starih žena, ako devojka izgubi češlj, ne može da se uda. Otišla je kući plakajući, nikad više nije iz kuće izašla, do jednog dana kad je nestala i više bez traga i glasa, roditelji su je tražili i od tuge za njom se upokojili. Onda su meštani kao sećanje na tu devojku na baru nazvaše selo Češljeva bar. U okruženju mi ne znamo da li neko loži ovako veliku vatru. Ima ne sela koje lože, ali manje vatre. Više vatre može u selu, na raskincama, šta znam. Ali kod nas je tradicija da se loši centralna vatra. Ali to je zaista, vekovima to traje. Niko ne može da kaže svoje velike pouzdanje od kad. Ali sigurno da je to stara tradicija. I srpska sela je to imala, ali vremenom su oni prestali da tu tradiciju održavaju. Mi smo, eto, hvala Bogu, sačuvali tradiciju. Sačuvali od zabora i verujem da će to i još dugo, dugo godina da se slavi.